Zdravo narode, sa vama je Heroim sa kanala Svijet sekundarnih sirovina. Kako ovo izgovoriš? Ode za Budimpeštu. Šta sam teo da kažem? Da, radi se o ovom klipu koji je trebao da bude pre godinu dana. Da, odgovaram na vaše pitanje. Epizoda broj 2. Pre godinu dana je trebao da bude ovaj video klip. Šta se zapravo desilo? Pa sa kamerom sa kojom sam sve to snimio, iznenada je dobila krila i odletela je u raj tehnologije. Šta se radi? Nije bilo spasa, mada daje znake života, pali se ona LED lampica plave boje, ali neće da da sliku i ne mogu da snimim video klipove. Dakle, prvi deo klipa koji budete odgledali snimljeno je kamerom, ovo sve posle kako izmontirano je i to je to. Ali da ne dužimo mnogo, zaista smo predugo traje ovaj uvod, tako da se bacimo na sam videoklip. Uživajte! Seosko dvorište možeš sada vidiš, nemaš ništa posebno. To ti je to. A klanje nećeš vidjeti, možeš samo nju da vidiš. Gico, oho, gico. Gdje si ble, dođom, da te vidi ovaj što će da te zakoljem. Zašto bi ja tebe klao? Zašto? Vidi cucke, vidi. Neće, ono će samo še igra, baš je mali. Doći, cucko. Ona pada odmah u trans i odmah hoće da se masi. Evo vidi se, mali, ušiske. Eto, zašto bi ovo klao? Kerče nemam, ovo kerče služi da rasteruje poštare prilikom donošenja računa. Ovo pustiš i nemaš šta da brineš. A vidiš kako ona žmljacka. Sad je vidjela kameru, sad hoće se slika. Pa šta je, tučka. Pala. Nemam uopšte više živaca da vam objašnjavam. Heroima? Reci mu šo? Ajde dođi Časko. Evo, Ajde. idem, Ideš? idem. Ajde. Ne mogu više da odgovaram na to pitanje. Ideš, ajde. Ajde, sedi Časkom tu, da te ljudi vide, pošto mi ne veruju više. Ajde, sedi tu. Ti bre ne veruj, da sedim tu, a? Čekaj. Evo, vide me. I šta da radim? Pa ništa, sedi nek te ljudi malo vide. Ne mogu više da im objašnjavam, čoveče, pitaju kad će se ženiš, imaš ti curu, imaš ti ženu, imaš ti devojku, evo nek te vide više. Već jednom. Mislim, već su te videli, ali ne mogu da poveruju u to, ajde. Evo, gledaju me ponovo. Lepa sam. Zar ne? Pa ništa, evo, gledaju te. Ja znam kako se zove da smo mi jako lep par, ali... Jel' tako, dušo moja? Tako je. Dobro, ajde. Videli su te, ajde, sad može da ustaneš. Ajde bre, idi tamo da si pošta, pusti me da grinem petrinko, ajde, ustaj. To je. Moglo bi da padne jedna partija dotle. Što ćeš bre tako? Pa nije loše, možemo i World of Tanks da probamo. Ajde da vidimo. Kažeš crnu kafu, pa crnu nemam, imam samo brown. Ja vidim da je ovo brown boje, mislim ne vidi se to baš nešto najbolje u ovom trenutku,
Ali ja nemam tih problema, ja sam to ko mali, kad sam imao onih problema stomačnih. Pa ovo pojedeš i miran si, Kako kapa jebi ga, Jeste, ali... Čekaj da zvezde prolaze pa da... kako se zove... Da se to sve lepo upije, znaš. Ali kapa ko kapa. Nema ništa tu protivno. Odlično. Gorko jeste. A i to mi nije problem. Super. Ja se da si imao crvenu pizzu materinu. Bolje sam uvodno jeo. Ovo ću posle da doručak još na leba da namažem. Idemo dalje. Da li nosim čarape? Ne nosim uopšte čarape, to je samo dodatni trošak. A šta je starije, kokoška ili jaje? Pevac bre.